Mislim da smo napravili još nekoliko izmjena, moramo da uradimo, ali mislim da smo napravili ozbiljan program, baš kao što smo pravili taj program i 2014. godine. Nismo jurili i žurili da se dodvoravamo narodu u Srbiji, već smo doneli ozbiljne mere koje će pokazati da Srbija može brže od drugih da izađe iz ekonomskih problema koje nas je korona ubacila. Mi ni jednog trenutka nismo i ne razmišljamo o smanjenju plata i penzije, a svi u regionu vidjet ćete smanjivaće i plate i penzije, zato što ne mogu da izdrže i ne mogu zbog visine javnog duga. Ali da ne bih vam danas više oduzimao vreme po tom pitanju, mi ćemo to u nedelju da predstavimo, jer pored i posle života naših ljudi koji su nam najvažniji, ovo je, rekao bih, od ključnog značaja za našu zemlju. Mi smo primili juče dodatnih 1340 lekara, 1900 medicinskih sestara i hoću se zahvalim onima koji ne žele svoje živote i koji rizikuju svoje živote i svoje zdravlje da bi pomogli bolesnicima. Ima i onih, naravno, koji se povuku i sklone. Ali takvih uvijek imate. Kad god je teško, sakriju se, kibicu i dobacuju. Ali imamo ogroman broj ljudi koji su zaista fantastični, koji rade užasno težak posao, koji svakim kontaktom rizikuju svoje zdravlje, rizikuju zdravlje svoje porodice. I beskrajno hvala na tome.